ja od kako sam stupila na dužnost direktora, jasno mi je bilo da osim toga što je potrebno da budeš dobar nastavnik i da poznaješ proces obrazovanja, vaspitanja, sve kako funkcioniše što se tiče nastave u školi, potrebno je da znaš još dosta drugih stvari da bi uspešno vodio školu. Jer škola je jedno veliko domaćinstvo, velika kuća, gde osim nastave postoje i finansije, postoje organizacija svih vidova i na svim nivoima, postoje prava i dosta još mnogo stvari o kojima, nažalost, kada neko stupi na funkciju direktora, nema znanja, a nekad često nema ni ko da mu pomogne ili da mu ih prenese, makar to bila i iskustva koja su veoma bitna. Tako da sam ja još 2016. godine prijavila se za program Lider u obrazovanju. To je prvi put u Srbiji. U Finskoj je sad izašla 21. generacija master programa Lidera u obrazovanju. U Srbiji je ove 16. godine bio prvi put organizovan master program Lider u obrazovanju u saradnji tri univerziteta i Tempus projekta, tako da sam se ja prijavila i upala sam u grupu od 30 studenata, od prijavljenih stotinak i godinu dana i više sam se školovala na tom master programu. Na tom master programu u grupi od nas 30-oro su uglavnom direktori osnovnih, srednjih, muzičkih škola, bilo je direktora regionalnih centara i predstavnika Ministarstva prosvete u toj grupi od 30-oro. 12-oro najboljih je kao nagradu dobilo da ide na studijsko putovanje u Finsku. Među kojima ste i... Među kojima sam i. Eto, nagrada, kao neka nagrada je sledila za stvarno jedno odricanje i rad. Bukvalno svakog vikenda smo bili zauzeti, ali to je jedno bogato iskustvo. Zamislite vi, 30 direktora svakog vikenda su zajedno direktori iz cele Srbije sa različitim iskustvima, sa različitim znanjima, znači to je, mi smo stvorili jedno drugarstvo i prijateljstvo koje će trajno da traje, a i imamo saradnike među sobom, uvek možemo da se konsultujemo oko bilo koje stvari. Bilo je tu 8 ispita, ispiti su usmereni na kompetencije direktora, znači usmerene su na rukovođenje, na upravljanje obrazovnim institucijama, upravljanje ljudskim resursima, partnerstvo i komunikacije, na obrazovne politike, na finansije, administraciju. Znači, sve kompetencije direktora su u stvari pretočene u predmete. Ukupno, znači, 8 ispita smo polagali. Zaista, nailazimo na mnoge poteškoće, ovaj posao je kompleksan i veoma težak. Zahteva baš dosta energije i dosta vremena i odricanja. Ako hoćeš da uspešno obavljaš posao na koji si prihvatio, sve u svemu osim toga što treba dobro da poznaš nastavu, smatram da direktor škole ne može da bude osoba koja ne poznaje dobro nastavni proces, jer onda ne može ni da učestvuje u njegovoj organizaciji i mnoge mu stvari nisu jasne i ne može da prati trendove. Mora da bude informatički pismen, mora da poseduje znanja što se tiče finansija, mora da bude dobar organizator. Tu su, znači, mnogo stvari koje treba da se ukomponuju. Pogotovo što u Pirotu skoro sve škole su razuđene, mi imamo isturena odeljenja. Recimo, konkretno moja škola ima još 2 osmorazredne škole na selima. Bukvalno mi imamo 30-ak nastavnika više sa te 2 osmorazredne škole koje su u selima. I kako, tu je preko 100 radnika, tu je saradnja sa svim institucijama, sa ministarstvom, sa gradskom upravom, sa školskom upravom, sa roditeljima, decom, svuda gde su maloletna lica u pitanju,
je odgovornost veoma velika. A ovde u školama je sva odgovornost, znači, na direktoru. Sva odgovornost na direktoru. Pečat i potpis, iza njega stoji direktor. Da. I tako da je stvarno potrebno da se osnaži direktor, da stekne znanja, da bi mogao da radi posao.